naših paklenih majmuna. Idi jebote, ide! To je to. Evo, ovo je došao iz NBA. Ovo je, da, Dino trči, miješaju, ovo je Barcelona, tehnika. Izgubila se lopta. Predvodi ih navijačka skupina. Nema nas. I pao je. Dečko je pao. I da, to je to, trica. Trica sa metra, jedan bod. To je to. Idemo, op. Ništa. Vamo pićo, jebem ti Boga. To je to. Ide majmun, glupe kose. Noga mu je bosa. Da. Dosta hrjave bilo. Dosta. Da je... Sakso, daj mu jebem ti. Karmelu! Karmelu daj! Karmelu! Karmelu! Gdje je Karmelu? Adriano, Čurovino! Ovo! Idemo, Sakso, bit! Sakso! Ajmo, Anđelo jebem ti, krivo ime. Dobro, igramo je polje. Ajmo, Sakso, bit! Jebem ti, jebem! Ajme, dođi skota. Dođi mi škotat! Šta se veseliš, pička ti batina? Ne znam šta je sad trebalo vidjeti. Vi ste se trebali truditi. Znači sad snimam. Ajmo. Ajde, ajde. Ovo je klasični prizor, mahu ne. Ne! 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 Trebao si još da ti skine hlače.